Ćao ljudi, danas nastavljamo preživljavanje. Što vidim da mi je mnogo mala kućica i nema prozori, prvo ćemo produžiti malo kuću. To jest kućicu, pošto je premala. Ajde da uzmemo malo ovog drveta. Inače, što se tiče bitaka u... bitaka, to se tako kaže. Inače, što se tiče bitaka, kako ja kažem, može se tako i kaže, pošto nisam baš neki iz srpskog, imam trojku iz srpskog, bit će klip uskoro u snežnoj kuli, znači ono da se bijemo. Ali to stvarno nije, u stvari nije to bivenje, to je samo, treba vam samo lopata. I vi trebate onog da stavite, da nekako ga zeznete da propadne dole. Vidjet ćete vi kada igram sa nekim od mojih drugova, vidjet ćete kako to izgleda. Možda neko i od vas zna kako, ali ja u svaki slučaj, ono, ako neko ne zna. Ajmo sad ovo da porušimo, pošto nam je mnogo mali prostor i malo ćemo u širini povećati. Čekajmo ovde tu i tu. Znači, ljudi, razmišljao sam da li da snimam Sky House. Pošto mi je to bila, Skyhouse mi je bila prva mapa i na Skyhouse sam snimao prvu epizodu na mom kanalu. Mislio sam da ovako nastavim malo da je snimam. Ali šta znam. Da ne gubimo mi vreme oko ovde. Mi ćemo samo ovako. I ovdje malo produžiti. Vidio sam kako ja moj drug je pravio kuću. Znači, šta ćemo onoliko, znači, ogradu onoliko od kamenja, šta imamo. Nemam pojma, znači, šta napravio čovjek. Nemam pojma ni ja, znači, nešto glupo. Evo, ne znam šta ćemo, ono, čovječe. Au, boli. Ovo skida mi samo sa pola srca. Nema veze. A daj, vrate. Gle. Inače, razmišljao sam, sada snimam sa Frapsom. Tako da vi ako hoćete bacite u komentar. Jo, nestane, nemam više drva. Bacite u komentar ako hoćete da snimam sa Frapsom, zato što je to najbolji program za snimanje igrica. Ne znam, ni Camtasia nije loša, ali to nije preodređeno za snimanje igrica. To je više ovako za... mako, za ovako... za neku... ne znam, za skeče, neke tako... kao što Jaserštajn, znate, svi ga... on snima sa... on na Camtasiju obrađuje... snimke. Pa... mislio sam i ono... od Siletov savjet. Ako ste gledali onaj... mislim, kako se više zove klip? Ne mogu da se setim kako više zove klip. Napomenuo je... on je napomenuo... mislim, stvarno, koji on snima sa Camtasiju. E, ono... da, bre, to je ono... top 5... ne, ili top 3, mogu setim top 3 najbolja programa za snimanje. Ja tako nešto rako, ko snima sa Camtasiju, ono. E sada, da li je to značilo nešto dobro ili nije. Ali sigurno je nešto loše, pošto... mislim, on stvarno dugo snima na YouTube-u. Ali ono, poslušao sam njegov savjet.
ja se da onako nismo u kontaktu, mislim ovako da snimamo zajedno. Mislim, ja bi se obradovao 100% kad bismo snimali zajedno, ali nema šanse da dostigne taj njegov nivo. Čemu bi ja to pričam? Ajmo, nastavimo dalje sa preživljavanjem. Ja pričam tamo o partnerstvu i o najboljem programu, a zaboravih na preživljavanje. Htio sam malo stakla da napravim, pošto onako malo je lepše. Okej, okay, nismo uzeli ove biftike kad smo završili u prošloj epizodi. Da li da idem do sela, ljudi? Pošto tamo ima mnogo životinja, mogu da ih ubijem pa da napravim neku kožu. U čoveče. Ja, evo ga zec. Zeko. Sam dobio? Ništa. Zeka umreo, ja ništa. Mislim, ne želim da ja dobro, nego samo da dobijem nešto od Zeke. A daj, brate. Ubijem ih i ne dobijem ništa. Možda postoji neka fora kad ih ubiješ. Mislim, neki... Možda trebaš sa kameni mač da ih ubiješ. Šans. Ne postoji fora, nego je ono, ovako malo izmišljam. Ajdemo, čoveče. Već koliko ja vidim, merim na telefonu koliko vreme. Snimam 6 minuta. E, ovo je odlično što sam našao ovo selo. Zato što mogao bih da uzimam vodu od njih. Malo da kradem. Što ovo neće bre? Evo ga. To mi treba pšenica. Malo da napravimo hleba. Jesi da kradem od njih, ali čovječe, našao sam ih odmah u početku, pa rekao malo da budemo komši, ovo ono, se malo zbližimo, da malo se pripomažemo. Šta je ovo? Ušar grepa? Jest. Šta su ušar grepe? Daj ovo sve dozne. Baš me briga šta će oni da jedu. Noć je stvorio mene, a ne njih. Mislim, i njih je stvorio, ali šalim se. Malo se zezam. Na početak. Da, čoče, nema ni jedna životinja. U prošloj epizodi šta su bile ovce? Znači, ne znam, ja ne znam šta će mi one velike ovce. Kad meni treba samo krave da ih ubijam. Znači, nismo naše krave u ovoj epizodi. Pff, ko zna koliko. Ajde, krave, krave, dođite. Ljudi, propaduh. Čoveče. Ajmo mi da se vratimo. Nećemo da uznemirujemo ove seljake. Da imam da su gotovi prozori. Jao! Ja trošim drva za džabe, bre, šta imam samo tamo 6 prozora da stavim. Ja sam uzeo 17 komada peska. Jao! Au, ali mi je kuća, čoveče. Drvetu. Pravio sam na drugo preživljavanje kuću jedno na drvetu i stvarno je ispala onako na drvetu. A što se tiče ovde, ubi Bože, nema drvo da se negde stavi kuća nego ovako. Okej, ja ne znam zašto mi je trebalo ovoliko staklo. Šta dalje da radimo? Mogu bi da jedan ovu šargrepu, šalim se. Šalim se, malo pun sam. Nisam više gladan. Ručao sam. Ajmo malo da uzmemo drva. E, dabri, nismo napravili kramp. Verovatno ćemo od ove epizode ili od sledeće epizode ići dole u rudnik. Pošto nameravam da iskopavam neke rude, tako nešto. Opa, pada noć. Samo da mi ne dođe neko. Neko ovako. Oni ne umeju da se popinju. Popinju. Opet pričam nešto glupo.
Ne veze, ajde pravimo dva kopčega. Od viška glava ne boli. E, tako, mirac. Tam, tam, to. To. To, to, to. To, e, imamo kramp, super. Ajmo to tu, tu. Čekaj, mi smo već malo kopali, a? Ja sam zaboravio. Ajmo malo da spavamo. Spavaj, spavaj. Ajdemo dalje. Stvari, ajmo malo da uzmemo da napravimo ovaj kameni kramp. Treba će nam... A zašto ono beše smo prekinuli da idemo dole? A, da bre. Nismo imali baklji. Ništa se ne vidi. Idemo malo baklji da uzmemo. U stvari, mi ćemo ovako napraviti ugalj. Kako da uzmemo baklje? Sad to razmišljam. Ja bože, da uzmemo ugalj, ali nećemo sad ići dole u rudu da kopamo u mrak. Nego ćemo napraviti od drveta drveni ugalj. Ako neko nije znao, ali 100% znate, sad će da vidite kako se pravi drveni ugalj. Mada 100% svi znate. Ali ono, možda neko ne zna. Čekaj. Činamo to tu i tako i evo se peče ovo ovde. A mi ćemo malo jesti šargarepu. Koju smo, nemojte nikome da kažete, ukrili smo ciljaka. Super, treba mi još drveta. Aj, nek se ovo ispeče to tamo, lepo. Uzmemo još jedno drvo. Još jedno drvo. Još malo drveta. U, brate, ali ga baguje sad. Što ga baguješ? Alo. Ne verujem da je zbog programa. Alo, zašto baguješ? Alo, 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 alo. Alo, zašto baguješ, čoveče? Ne razumijem zašto baguje ovoliko. Možda zbog programa. Ne znam zašto ovoliko baguje. Ništa ljudi, pošto mi je ovoliko baguje, ovdje ćemo završiti epizodu. Ljudi, hvala što ste gledali ovo preživljavanje. Vidimo se...